još jedna debata Južnih vesti na otvorenom, u otvorenom studiju ispred naše redakcije. Ovog puta govorit ćemo o medijima, zapravo o konkursima za medijske projekte, a pre svega o građanima koji te projekte i plaćaju svojim novcem kroz budžet. Nažalost, građani su baš ti koji ne znaju šta plaćaju i šta dobijaju za svoj novac, a prinuđeni su da taj sadržaj konzumiraju. O tome ću razgovarati sa mojim današnjim gostima. Gordana Bjeletić, glavni odgovorna urednica Južnih vesti. Goco, dobrodošla u naše dvorište. Bolje vas našlo, baš vam je lepo ovde. Zorica Miladinović, novinarka Danasa, nekada i predstavnica Lokalnog antikorupcijskog foruma u Nišu, dok je on postoje u neko lepše vremena. Dok je bio živ. Da, dobrodošla u Južne vesti. Bolje vas našli. I Dragan Đorđević, Odbor za ljudska prava i neko ko se zalaže za upravo ono što sam i rekao u najavi, da građani se pitaju u čitavom ovom procesu. Dragane, dobrodošao u naš studio. Bolje vas našli, hvala na poziv. Evo, pre nego što krenemo da pričamo o ovim bitnim temama, mi pozivamo vas da učestvujete u ovoj debati. Dakle, vi možete slati vaša pitanja, vaše komentare putem društvenih mreža Facebook i Twitter, dakle preko naših profila. Važno je samo da ukucate hashtag JVLive. Jedan mali uvod, ove godine je takva situacija da mi imamo 89 miliona iz budžeta, dakle para građana za medijske projekte. To je u ovo vreme kad smo svi sedeli kući, dakle vreme vanrednog stanja, podeljeno je dakle 84 miliona, a trenutno sad, ja mislim, možda baš dok mi sad pričamo, komisija veća oko ovih 5 miliona, pošto je konkurs bio do 24. jula za taj preostali novac. I neki od projekata koji su dobili podršku grada, to jest podršku iz budžeta u ovoj prvoj turi, naprimjer, nose nazive Vodič kroz Niš za početnike, Uloga žena u selima Niškog kraja, Energetska pismenost u Nišu, Pitamo za vas, Zdravstvena zaštita u Nišu, Građani Niša krojeći budžet razvijaju grad, pa zatim Da se tvoj glas čuje i tako dalje. Goco, kako ti se čini, makar ovako po nazivu, kako ti se čine ovi projekti i da li negde odgovaraju interesima građana? Odlični projekti, odlični naslovi. Reklo bi se, sve je zapravo u interesu građana, naročito ti koji ih ohrabruju i uče kako da učestvuju u donošenju odluka koje su za njih jako bitne. Međutim, ovo nije prvi konkurs. Imali smo i druge projekte jako lepog imena, ali je bitno da iza tog naslova zapravo ne stoji ništa. I kad bismo sad prošli gradom i pitali bilo kog Nišlju da li znaju na šta su potrošeni, stalno se u stvari priča o tim milionima, a nekako i u drugom planu da su to, mnogi bi rekli, bačene pare. Kad bismo ih pitali na šta su do sada trošene te pare, ja mislim da niko od njih ne bi znao. Iako su to stvari koje se emituju u medijima, ni jedna od njih zapravo nije došla do Nišlija na taj način da okupira njihovu pažnju, da oni zaista učestvuju u tim procesima o kojima je tu reč. Imali smo neke projekte koji su se jako lepo zvali, a onda se na nekim televizijama emitovalo, na primjer, izjave zvaničnika republičkih koje su sa agencija neke vesti bez ikakvog angažovanja, bez ikakvih troškova proizvodnje, da tako kažem, se sve to radilo. Zato, mislim, doći ćemo verovatno i do te teme tokom razgovora, ali je potrebno pratiti šta stoji iza tako lepih naslova koji obećavaju da je ispoštovana glavni uslov, po meni, a to je da su ti projekti za koje građani daju novac zapravo u interesu građana. Da, to je malo pratio Dragan, čini mi se, malo više i ovaj i prethodne konkurse. Dragane, da li građani uopšte znaju kad konzumiraju neki sadržaj, da li čitaju u novinama, na sajtu nekom ili gledaju na televiziji, da li znaju da su oni zapravo to platili, da li znaju da je to sadržaj nekog od ovih projekata koje sam ja pročitao? Pa ono što smo mi uspeli, pokušavajući da dođemo do upravo ovo o čemu je Gordana govorila, do medijskih sadržaja koji su nastali javnim novcem i da vidimo da li su oni odgovorili kako projektu i onome što je napisano, a tako i javnom interesu, javnom informisanju za grad. Vi imate situaciju da se na kraju pojavi jedna obična izjava i markica da je to finansirano javnim novcem, odnosno grad Niš, ali kako da vam kažem, to nije dovoljno da bi građani zaista taj sadržaj i to što dobiju i konzumiraju osetili svojim. Kao prvo, nisu pitani da li i šta žele.
da svojim novcem finansiraju kad je javni interes u javnoj informisanju u pitanju. A ono što je još važnije, opet je to, vraćamo se na početak, organ javne vlasti, odnosno grad Niš, nije ništa učinio da informiše građane da mi smo ove godine opredelili na adekvatan način. Vest na sajtu grada Niša je prosto jedna obaveza i ono, čekiramo boks da smo nešto kao uradili da bi bili transparentni, ali vi morate na adekvatan način da informišete građane o nameri da trošite javne novce, koje svrhe i da ih konsultujete. Ovo je šesta godina primjene konkursnog sufinansiranja, više od 3 miliona eura naših novaca, odnosno novaca građana Niša je dato za sufinansiranje medijskih sadržaja javnog interesa. Nijednom građane nisu pitani šta želite, koje su to teme, koje su prioriteti u javnom informisanju koje vi plaćate svojim novcem. A sa druge strane, onda ne možemo da očekuju da građani kad to vide, tu formu, obaveznu, projektnu formu, tako kažem, da je to nastalo, da oni to kao pre svega osete svojim, da je to njihovo, a to izostane u ogromnom delu slučaja. Kad smo, izvinite, analizirali neke medijske sadržaje do kojih smo uspjeli nekako da dođemo, uglavnom su to bili, govorimo o periodu 2017. i 18. ne samo za Niš, praćenje organa, rad organa lokalne samouprave, bez ikakvih naznaka da je to finansirano javnim novcem. Stvari se polako menjaju, ali onaj početak i ključni problem kad su građani u pitanju i dalje stoji. Ali često se da zapravo taj novac koristi za redovni rad, da kažemo, jednog medija i redovno izveštavanje. Zorice, ti si pratila od početka, Dragan je rekao, već 6 godina postoje ti problemi. Čini mi se da je konkurs 2016. baš bio problematičan, je li tako? 15. Je li tako? Baš prvi, nulti. Prvi nulti dok se... Od prvog pa nadalje. Kakvi su tad bili rezultati? Mislim, građani vjerovatno ni tad nisu bili pitani, pošto se ništa... Evo, imala sam odmah asocijaciju kad si pomenuo kako se sada zovu projekti. Evo, neki od projekata 2015. godine, pod budnim okom građana, stav građana, pitajte građane, institucije u službi građana. I onda kad to gledate, pogotovo na lokalnim televizijama, onda se građani svedu na to da se povremeno uključe u program ili se sa njima povremeno radi anketa. I toliko. Dakle, građani ne određuju teme, ne određuju sadržinu, ne određuju ton tih medijskih projekata kako bi moglo da se naslati iz ovakvih naslova. Nego u studiju sede zvaničnici lokalne i republičke vlasti, predstavnici institucija, koji povremeno odgovore na pitanja građana koji se uključuju, a zapravo sve vreme rade na predstavljanju, prezentaciji, promociji i propagandi svoje institucije ili političke opcije koje pripadaju. Zapravo oni građan... se najčešće pitaju, one pitaju se građani, iako se projekat zove pitajte. Hoću građani. Da kažem da je situacija potpuno obrnuta, da imate ono projekat koji se zove na jedan način, a realizacija tog projekta se zapravo pretvara u suprotnost tog nekog naslova. Dakle, nije se nešto puno promenilo u poslednjih 6 godina. Ja se bojim da nema političke volje da se nešto promeni. Ne bojim se, nego sam sasvim sigurna da nema političke volje, jer da je ima, imali smo sasvim dovoljno vremena da recimo pitamo građane šta bi želeli, šta im je potrebno u javnom informisanju za njihov novac. Možda je ovo banalan primjer, ali nekad su banalni primjeri najbolji. Mislim, kad uđete u market, vi ćete za svoj novac recimo tog dana da kupite hleb jer vam je potreban. Ne očekujete da vam prodavac kaže, ma mi imamo hleb, ali danas ga ne prodajemo, hoćemo recimo, odlučili smo da prodamo limunadu. Vama to nije potrebno. Vi za svoj novac želite ono što vam je potrebno, što za vas predstavlja javni interes, što je od životne važnosti za vas kao građane, jer vi to zapravo finansirate. Da. Ako mogu, samo meni se čini da je ovdje situacija kao da ste potrošili novac, ako je to ta neka vrsta poređenja, kao da ste potrošili novac za Mercedes, a dobili trotinet, na primjer, i to koji možda i nije u voznom stanju uopšte. Nije čak koliko je novca potrošeno. Da vi niste znali zapravo da ćete dobiti trotinet. I izvinjavam se, samo još ovo. Sticajem okolnosti učestvovala sam u tom nekom radu BIRNA 2017. i 2018. godine.
Posmatrali smo 20 gradova u Srbiji, način finansiranja medija, posmatrali smo i medijske konkurse, analizirali medijske sadržaje. Zaključak za svih tih 20 gradova i opština, a to su uglavnom najveći gradovi od severa do juga zemlje, jeste da se finansiraju, znači budžetski podržavaju promotivni i propagandni medijski sadržaji i da u tome, u promociji vlasti prednjače lokalne televizije. Tu su se građani negde izgubili. Jasno. I dobro si mi uvod dala sad, pošto evo ja sam uslove konkursa ovde malo odštampao sebi, pa sad to je naravno svi koji zadovoljavaju javni interes, ali to je definisanje okvir tog javnog interesa i sada kaže pod A, projekti koji doprinose razvoju kritičke svesti i afirmaciji interaktivnog učešća građana u poboljšanju rada lokalne samouprave. Dakle, to je pod A, nije pod C. Goco, čuli smo imena projekata, čuli smo i neke analize prethodnih projekata koji su dakle dobijali novac prethodnih godina. Ja nisam negde razumeo da se ni jedan od njih bavi unapređenjem kritičke svesti i afirmaciji. Dobro, ajde, možda smo imali po imenu projekat koji se bavi afirmacijom interaktivnog učešća građana, ali svakako kritičke svesti ne. Zbog čega? Možda to nekom ne odgovara. Pa mi i kad se projekat zove Pitajte građane, obično je realna situacija da vi u stvari u tim medijima imate situaciju da se građani pitaju o onome što im se sviđa. Uopšte nema ničega što je njima važno, ne može da bude to objavljeno ako na bilo koji način oni koji rukovode javnim preduzećima ili rukovode gradom nisu time zadovoljni ako im nije u prilog. Onda ne bismo imali situaciju da je zaista tako da svi mediji rade po tom principu da im je interes javnosti i građana jedini presudan u izveštavanju. Ne bismo imali situaciju da sad građani Niša stalno zovu jedan medij. Ružno je da kažem da su to južne vesti, jer tu radim, ali eto da postoji jedan medij, lokalni medij u gradu i da stalno zovu i kažu vi ste jedini koje možemo da pozovemo kad imamo problem. Situacija je tu kompleksna. Imamo sad ceo taj sistem i celu proceduru zašto čega nema, šta nedostaje, ali je u osnovi svega da je javnost nezainteresovana, jer da postoji taj pritisak javnosti i politička volja bi morala da se menja, a ovako oni neopterećeni bilo kakvim pritiskom u ovoj situaciji sada rade šta hoće i troše kako hoće, ali mislim da je to nešto što bi moralo da se promeni. Imali smo sad vanredno stanje i mislim da je to prvi put kad je njima zapravo došlo do svesti, kad su se osetili ugroženi koliko je građanima bitno da budu zaista tačno informisani. To sad možda nema direktno veze sa projektima, ali ima sa tim da javno mnjenje ima nekakvu snagu. I to je, čini mi se, bar ne znam koliko godina unazad, prva situacija da je počeo da raste ovde nekakav pritisak javnosti, da su građani sa svih strana zahtevali da budu informisani. Nismo imali popuštanje ovde, opet gradonačelnika i krizni štab nismo viđali da saopštavaju informacije, ali su se otvorili neki drugi kanali, klinički centar koji je bio zatvoren se na kraju ipak donekle otvorio. Ali opet velikom akcijom novinara i... Da, velikim. Mnogo u toj vanrednoj situaciji više energije je trošeno na to da se probiju ti potpuno zatvoreni kanali informisanja, da se dođe do bilo kakve informacije, nego da zaista možemo da radimo samo svoj posao. Građani su toliko pitanja postavljali. To je stvarno, onda se vidi koliko su u stvari mediji bitni. Ne zato što i nama iz naše pozicije, pošto radimo u medijima, meni je ružno da o tome pričam sad, mediji su. Naravno da mediji nisu najbitniji, ali imaju jako bitnu svoju ulogu u društvu sve vreme, a naročito u situacijama koje su vanredne kao što je bila ova. I dobro bi bilo da postoje utvrđeni mehanizmi koji se zaista isprovode, a ne da o tome šta nedostaje i šta je loše rađeno mislimo u situacijama koje su vanredne kad nema prostora za greške. A mnoge su se greške dešavale zato što ste imali sistem napravljen da laže ljude i niste mogli u toj situaciji da sad gradite nekakav drugi sistem. Imali ste sistem koji u tom trenutku proizveo paniku. Neko je, to onako jako zvuči, govorili su to
stručnjaci zapravo da su ljudi umirali od korone, ali su mnogi umirali i od straha. Neki od straha da dođu u zdravstveni, da dođu u ruke zdravstvenog sistema za koji nisu znali kako funkcioniše, šta se dešava i tako dalje. Tako da je bi moralo da postoji neka šira društvena akcija, da se taj sistem kreiran da pravi laži konačno pošalje u prošlost i da se građanima, prvo da građani zatraže svoje pravo da budu informisani, a ne prevareni u bilo kojoj situaciji, da ne dozvole da ih bilo ko laže, nego da imaju pravo da traže pravu informaciju, jer od informacije zaista nekad zavise da, i život. Pričat ćemo kako da unapredimo taj sistem. Dragane, da li su možda i građani malo zaboravili koliko su mediji zapravo bitni? Upravo zbog ovog sistema laži o kome je Goca pričala, koje negde je tu sad ovako možda neformalno uspostavljen, ili da li uopšte znaju koliko su značajni mediji za njih i za njihov život? Pa građani su pre svega ovim sistemom dezorijentisanja i dezinformisanja preko tabloida i preko medija sa televizije, elektronskih medija sa nacionalnom pokrivenošću, možda i upravo dezorijentisani na kraju, nažalost, i izgubili taj osjećaj za značaj medija. A to jeste uloga upravo ove matrice po kojoj se formira javno mnjenje, pokušava da se kreira javno mnjenje i problematizuju neke stvari koje su veoma često laž, ne lažna vest, nego laž. I tu, kad već pričamo koliko smo sufinansiranje, je poražavajuće za nas da su upravo ti tabloidi koji imaju najveći broj lažnih vesti, koji najviše puta, odnosno svojim medijskim sadržajima, krše kodeks, dobili takođe ogromne novce kroz konkursno sufinansiranje, znači novac građana. Čak i na lokalu, ne čak, samo. Čak i na lokalu, u Nišu, koliko ja nešto pratim, nisu baš mnogo dobijali tabloidi, ali zato kao da postoje neka podela teritorije lokalnih samouprava. Ove godine smo imali Kurir. Da, ali jednostavno to se vidi da postoji jedna matrica kako se radi. To je jedan od samo problema unutar celog tog sistema koliko su sufinansiranja. Doći ćemo vjerojatno i do toga kako se uopšte biraju projekti, kako se biraju članovi komisije, kako se to radi. I onda je sasvim logično da građani, kao što je vaše pitanje, da nisu svesni značaja informisanja. Ovakve situacije, da je u pitanju bezbednost lična i javno zdravlje, i gde vi možete doći u situaciju da odete kod lekara i onda se upitate da li je istina ovo što mi on rekao zbog svega ovoga, onda ljudi dodatno postanu svesni, tako kažem, značaja i informisanja i kredibilnih medija. I onih medija koji pravu temu, u pravom trenutku, pravo pitanje postave onima koji odlučuju naše ime. To je suština informisanja na lokalnom nivou. Znači, mislim, jedna od dimenzija i značaj rada lokalnih medija, a ne neka vrsta anesteziranja, da upotrebim taj termin, što i jeste. Znači, vi nemate ovde situaciju koju je na nacionalnim televizijama, sa nacionalnom pokrivenošću ili tabloidima. Ovdje imate neku vrstu meke promocije, koja ima za svrhu neku vrstu anesteziranja, tako ja to definišem. Uljutavanja građana. Da, i neproblematizovanja onih ključnih tema i problema. Znači, mi smo imali zagađenje pre epidemije kao jedan od ključnih problema. To nije nestalo. Ovakvi projekti upravo imaju daju sjajnu mogućnost mediju koji u svakodnevnom poslu ne može da se skroz posveti toj temi, znači da taj problem osvetli svih uglova, ponudi moguća rešenja, informiše građane, na osnovu toga građani mogu da naprave informisan izbor i donesu pravu odluku u određenu trenutku. Ovo takođe može da bude i te kako i jeste od koristi onim donosiocima odluka koji to uvažavaju. Vi ćete imati, a na stranu što je to prvi preduslov za debatu. Mi nemamo debatu u pravom smislu te reči. Tako je. Mi nemamo teme i onda nemamo debatu. Onda su nam i odluke na kraju upitne. Da bi vi danas proverili bilo koju informaciju, vi morate potrošiti određeno vreme. Da uporedite, mislim, to onda dovoljno govori o kakvom informisanju je trenutno reč u našoj državi. Zorica, gde je tu odgovornost novinara i urednika u celoj ovoj priči? Da li smo mi negde
ajde sad, ja bih sebe iskreno i generalno mediji za koje radim izbacio iz te priče, pa i generalno i danas, ali da li su mediji, neke naše kolege iz drugih medija koji eto, dobijaju novac redovno na ovim konkursima, izgazile profesiju, tako kažem, bacile je pod noge zarad ispunjavanja tih nekih propagandnih ciljeva, te meke reklame, kako je Dragan rekao i slično? Slažem se sa tvojim pitanjem. Ali naravno, naravno da su odgovorni. Mislim, uvek, ja sam bar ta škola mišljenja, uvek pogledaj sobstveno dvorište, pa onda iza ograde. Naravno da smo odgovorni. Čak i mi koji radimo u profesionalnim i nezavisnim medijima smo umeli da pravimo propuste i imamo nekakvu odgovornost. A da ne govorim o medijima koji zaista... Ja njih i ne mogu da nazovem medijima, jer se oni pre svega bave promocijom i propagandom aktuelne vlasti. Mislim, nemam precizniji izraz od tog izraza. I kad gledate te neke televizije i kad nemate par ovih drugih koje izveštavaju koliko toliko profesionalno i objektivno, kad znate da ljudi jako slabo čitaju novine, kad znate da medijska pismenost naših građana nije baš na nekakvom zavidnom nivou, mislim, ovo sam vrlo diplomatski rekla, kad znate da ni funkcionalna pismenost naših građana nije sjajna, i ovo sam rekla diplomatski, onda dođete u jednu poprilično crnu situaciju. Mislim, meni je žao što je to tako, ali to je tako. Ovdje mnogo toga treba uraditi od uvođenja recimo medijske pismenosti u obrazovanje pa nadalje, kako bi ljudi, ovo što kaže Dragan, kako ne bi prihvatili zdravo za gotovo ono što su pročitali na sajtu Pinka ili čuli na Pinku, nego promislili kritički, promislili logično, proverili ono iz bilo kog drugog izvora i onda doneli nekakav svoj zaključak. Da, ali kako neko ko se bavi novinarstvom i znamo koliko je to odgovoran posao zapravo prema građanima, da, koji su neki, da, naša jako glavna tema večeras, kako mogu da kažu sebi, ja sad znači zanemarujem građane da bi eto ispunio dogovore sa nekim političkim strukturama, sa lokalnom samoupravom ili da bi došlo do nekog novca koji ću dobiti na tom konkursu i svesno ću ih znači lagati. Oni znaju da će ulepšavati stvarnost. Ja to zaista ne znam. Ja ne razumem motive tih ljudi. Mm-hmm. Ja ne razumem motiv novinara kome je važno da se slika, da postavi nekome mikrofon, da uzme nekakvu izjavu, da ga, što kaže jedan kolega, prepoznaju u mesari, da dobije nekakvu dobru platu, da napreduje pa ima tu neku funkciju pa još bolju platu, a sve vreme zapravo laže i sve vreme laže građane, ljudi moji, laže, mislim, to je užasna odgovornost. Ja zaista ne znam kako ti ljudi spavaju i kako se ujutru pogledaju u ogledalo. Ja to ne razumem. Tim pre što, evo, ja sam po obrazovanju pravnica, ja bi, dakle, mogla da radim nešto drugo ukoliko nisam spremna da ovaj posao radim na pravi način. Nigde ne piše da ja moram da budem novinarka. Nigde ne piše da neko mora da radi na Pinku i da prima dobru platu. Neka radi na nekom drugom mestu, neka se potrudi i neka na nekakav pošten način zaradi taj novac. Meni u ovoj COVID situaciji trenutno jedna stvar me užasava, ali me bukvalno užasava. Laganje o broju mrtvih. Mm-hmm. To se ne sme. Mi smo zaista čuli laži svake vrste i lažne vesti svake vrste. I skoro da smo svikli na takvu priču. Ali lagati o mrtvima, to se ne sme. E, tu smo prešli tu crvenu liniju i ja ne znam kako ćemo da se vratimo nazad. Nažalost, pomeramo tu crvenu liniju non stop i u nekim drugim, ovo je moje mišljenje, sferama javnog života. Tako da, ovo je sve poražavajuće, naravno. Jasno. Goco, da li su građani svesni da to zapravo njihov novac i, na primjer, da oni za taj novac dobijaju da, na primjer, nesuđeni PR gradonačelnika u svom jutarnjem programu na lokalnoj televiziji ugosti tog gradonačelnika? Da li znaju da to oni plaćaju ili nisu toga svesni? Kakav je tvoj utisak? Pa nekako se, mnogo smo se, da tako kažem, okomili na građane. Ja više tu prepoznam nekakvu odgovornost nas koji radimo u medijima, jer mi imamo situaciju, to nije od sad.
od uvek je, u Srbiji su nekako ranije tako građeni, to se računalo kao posao u stvari novinara i posao medija, da prate šta radi vlast i da izveštavaju o tome. Kad vi imate sad, poslednjih godina se tu situacija naravno menja, izveštava se iz ugla građana, da nije ono, tačno se znalo kako izgledaju informativne emisije. Imate blok šta radi predsednik, šta radi vlada, kako je u Skupštini, onda ekonomija, kultura, sport i ovaj dnevnik je završen, a nema mesta zaista za građane, za njihove probleme i oni su prosto na takvu situaciju navikli i prosto od medija nisu mnogo šta drugo ni tražili. Ta se situacija poslednjih godina menja se pristup u izveštavanju medija koji rade profesionalno, koji jesu, imaju tu nezavisnu uređivačku politiku, ali je i dalje to zaista, rekla bih, da nije dovoljno. Zorica je rekla nekoliko važnih stvari kad je govorila. Između ostalog, kad si govorila, Zorice, o tom nekom sistemu, mislim da je naš ključan naš problem, nas koji se trudimo da radimo profesionalno, izveštavamo o nekakvom sistemu vlasti, mi ne razumemo princip po kom oni funkcionišu. I sad kad pričamo o ovom konkursu, ja sam sigurna da tu nekakav sistem postoji. Ti ljudi o kojima mi pričamo, ti novinari, ti koji se slikaju, pojavljuju i brukaju, mislim da taj novac, iako sistem, naravno ovo uz rezervu kažem, jer ne poznajem kako stvari funkcionišu, mislim da ti novci na kraju i ne dođu do tih ljudi. Mislim da je taj novac koji je navodno namenjen ne medijima, nego projektima, dakle građanima, u interesu građana, mislim da je to u stvari novac namenjen za neke političke igrače, za vlasnike medija i sad da ne idem dalje od toga jer tako nešto ne možemo da dokažemo, ali je naš ključni problem što uopšte ne možemo da razumemo te principe. To je to što ti pitaš ovu Zoricu kako oni funkcionu, kako oni to mogu, pa ja to stvarno ne znam. Mi to ne možemo da razumemo i zato je to jako teško. Inače, takođe je ovaj nezgodno raditi u mediju koji je profesionalan, jer imate stalno rizik da gubite publiku, jer su vaše vesti stalno u neku ruku loše vesti. Ali ja ne uređujem južne, nisam ja urednik južnih vesti. Urednik sadržaj onoga što je na portalu južnih vesti uređuje stvarnost i događaj. I ti događaji su uglavnom takvi. Ti znaš u situaciju u redakciji kad ja kažem dajte ljudi da nađemo neku lepu vest, ovo više nije, pod velikim smo pritiskom loših informacija, tako da bez namere da ulepšavamo stvarnost. Ali u ovoj situaciji sad ne znam kako smo u tolikom raskoraku. Nama je jako teško da nađemo lepu vest, iako ih baš ciljano vrlo često tražimo, a njima je teško da vide stvarnost. Da ne kažem da vide problem, nego prosto im je teško da prihvate da su stvari potpuno drugačije i da vrlo svesno iz dana u dan lažu. Tako da kad pričamo o građanima, prvo će mnogo toga morati da se menja u medijima da bi se i preko medija jačalo to javno mnjenje i stvari nekako počele da menjaju. Da. Dragane, šta možemo da promenimo kad su u pitanju konkursi? Ti dolaziš iz Odbora za ljudska prava i tu negde grupa, da kažemo, ljudi koja se bavila projektnim finansiranjem, došla je do nekog mehanizma za definisanje javnog interesa u javnom informisanju. I to bi trebalo da bude nešto što je na lokalnim samoupravama, tako da u buduće usvajaju i primenjuju u okviru raspodele novca po konkursima. Da. Samo bi se vratio prvo na o čemu je Gordana rekla. Sumnje šta se dešava sa tim novcem, to je jedan od ostataka konkursnog sufinansiranja. Mi nemamo mogućnost, osim napora određenih nevladinih organizacija, medijskih udruženja, da na osnovu evaluacije postojećeg vidimo da li je to opravdalo taj novac. S druge strane da utvrdimo šta je to što nedostaje u javnom informisanju. Tako da jedan od mehanizama koje nedostaje jeste da se tema od javnog interesa definišu na osnovu analize prethodnog konkursa i vidi šta nedostaje. Taj mehanizam, to je praktično obaveza organa javne vlasti da sprovede konsultativni proces sa građanima o trošenju javnog novca u neke svrhe, u ovom slučaju sufinansiranje medijskih sadržaja. To je dokument, to je jedna nova politika
koja tačno propisuje korake koje lokalna vlast mora da preduzme u susret novom konkursu. Da paradoks bude još veći, u našem gradu postoji takav mehanizam na nivou jedne gradske opštine. Gradska opština Medijana je usvojila taj mehanizam i tu odluku donala još 2016. godine. Ja mislim, da, 2016. godine. I ona sprovodi neke vrste... Medijana ili Pantelej? Pantelej. Pantelej, što sam ja rekao? Medijana, izvinite, greška, da. Medijana je počela također da daje novac od skora za medije. Pantelej, hvala na korekciji. I ta opština Pantelej koja nije jedinica lokalne, znači grad Niš prebacuje transferno novac, ona ima mehanizam, sprovodi kakve takve, ali sprovodi konstitutivne procese. Naravno, tu ima mesta unapređenju celog tog procesa. A s druge strane, grad Niš ne želi ni da čuje o tom. Mi smo 2018. godine probali, ali smo, nažalost, naišli na zatvorena vrata, da zajedno krenemo da informišemo građane, uključujemo ih, konsultujemo i pitamo i na neki način lokalizujemo prioritete kad je javno informisanje u našem gradu u pitanju. Te su te tri stvari predviđene tim mehanizmom? Da se konsultuju građani, da se pitaju, je li tako? Tačno. Konkretno. Da, i da bude, da njihovi predlozi budu sadržaj novog teksta konkursa, odnosno novog konkursa koji će biti raspisan. Drugi problem koji postoji kad je konkurs sufinansiranje u pitanju, a inače, to je koncept koji je zaista zamišljen jako dobro okrenuti u neku svoju suprotnost, evo 6 godina kako se primenjuje, jesu način izbora onih o kojima odlučuju o projektima. Znači, komisije, grad Niš izabere komisije, nezavisne medijske stručnjake, kako je to definisano u pravilniku i u zakonima. Tu postoji dosta problema. Način na koji oni odlučuju, kao ilustraciju, mi smo na nekim sastancima u Ministarstvu kulture i informisanja probali da se prihvati i da se ugradi u pravilnik način na koji neko ocenjuje neki projekat i obrazloženje koje daje za taj projekat. A onda, kako potvrditi i utvrditi ko je nezavisni medijski stručnjak? Subjektivna je stvar, da li je moje mišljenje da je Aleksandar Stakov medijski, ali ako postoje neki obrazac, postoje neki prihvaćen, zajednički prihvaćen model po kome će CV, kako će izgledati, i gdje to može da se proveri, onda je to olakšava posao organa javne vlasti kad bira članove komisije. Naravno da oni tim izborom članova komisije, ali to je jedan od problema koji je nastao kasnije. Mi se sad u ovom trenutku bavimo onim početnim delom i samim podizanjem nivoa transparentnosti mi ćemo sigurno stvoriti pretpostavke da manje bude koruptivnih potencijalno radnji, a i dokazano koruptivnih radnji. Kako da vam kažem, kad je ovaj zakon dozvoljava da član komisije u jednom gradu aplicira u svom gradu svojim medijem, on je u tom gradu, tako kažemo, odradio posao, jer predsjednik komisije iz tog drugog grada je predsjednik komisije u gradu Nišu gde aplicirate vi svojim medijem. Znači, postoji jasna neka matrica po kojoj mogu, ali to je legalno, nigde se ne zabranjuje da član komisije može da aplicira projektom članje komisije u nekim gradovima, a u Nišu može da aplicira svojim medijem za projekat. Ali nije u komisiji. U Nišu, nije u tom gradu gde je u komisiji. Nego upravo tamo. Da, ali može da trguje uticajem, ja tebi ti meni. Apsolutno, i mislim da je to, Zorice, negde i mehanizam koji možemo negde da mi uočimo, ako pratimo konkurse od početka pa do danas. Mislim da postoji mehanizam da se vrte neka ista imena, pa ako pogledamo gradove lokalne samouprave na jugu Srbije i opštine, naravno, da se vrte neka ista imena tu u tim komisijama i da se prosto samo eto na ovaj način, jasne, kako je Dragan opisao, deli. Pa to je posledica ovoga što je Dragan rekao, da ne postoji kriterijumi za izbor članova stručnih komisija za ocenu projekata, što je jako loše. Jer u antikorupcijskom aktivizmu postoji jedno pravilo koje kaže procedura je majka ispravnosti. Kad imate proceduru i kad je procedura jasna, i pogotovo kad je jednostavna, onda će to ići otprilike kako treba. Ali mi, nažalost, to nemamo, pa nemamo ni kriterijume za izbor, jasne kriterijume za izbor članova tih stručnih komisija. Onda nam tu ulaze raznorazni ljudi i, ne znam, medijski eksperti i šta već. Onda to bude taj sistem ja tebi ti meni. Pogotovo što
to je još jedan problem i nedostatak procedure, što nema evaluacije bilo koje vrste, ni medijskih sadržaja, ni načina trošenja novca. Lokalni antikorupcijski forum i Birudi su 2015. godine radili i analizu trošenja novca. I stvarno smo našli svašta. A radili smo analizu tako što su nam u to vreme neverovatno iz Uprave za kulturu i informisanje dostavili sve papire koje smo tražili. I onda smo zaista našli milion nekih papira iz kojih smo videli da vlasnici medija novcem građana plaćaju svoje drogerije, struje u privatnim stanovima, troše novac kako im padne na pamet. Drugi vlasnik plaća, ne znam, link u Sloveniji jer tamo ima nekakav interes i tako dalje. Mislim, zaista tu nađete svašta. Ali tu niko ne kontroliše i tu nema sankcija i nema odgovornosti i taj medij će sutra ponovo dobiti sredstva građana i to tako ide već 6 godina. Dakle, nema nekakve političke volje da se ovo uradi kako treba i da bude kako treba. Tako je, ja nisam registrao, da, možeš ti reći. Ne, upravo ovo o čemu je Zorica pričala, sve je u tokom izrade medijske strategije mapirani su svi ovi problemi. Yes. I predviđene su određene mere. Jedna od mera upravo se odnosi na komisiju, na rad komisije, izbor članova komisije, na obaveze organa javne vlasti, znači gradova i lokalnih samouprava, da konsultuju građane. Jedna od mera, mi smo predložili 4, Odbor za ljudska prava je Niš poslao 4 predloga, jedna od mera jeste i finansijska revizija. Organizacije civilnog društva sa svoje projekte u gotovo 100% procentu su dužne da imaju i dodatni revizorski izveštaj. Naravno da to sve treba prilagoditi realnoj situaciji kad su mediji u pitanju i realnom novcu koji je u optici u određenim opštinama i gradovima. Vi ne možete da tražite od Medveđe, na primjer, uzimam tu opštinu kao primjer, koja daje 50.000 dinara da zahtevate da radi finansijsku reviziju. Mm-hmm. Ali ako neko dobije 100.000 eura, pa mislim, prosto nameće se obaveza da se i taj finansijski izveštaj dodatno izanalizira. Ne samo da se, gradovi nemaju dovoljno kapaciteta, nemaju dovoljno ljudskih resursa da se bave konkursnim sufinansiranjem. Od samog početka je to nekako, kako kažem, ušlo u da ćemo nekom sekretarijatu da to radi i ti ljudi zaista nisu krivi što su zatrpani tonama papira i nemaju podršku. Da. Znači, ako donosioci odluka žele da unaprede to, oni će odvojiti adekvatne resurse za taj posao. Tu se ne bi sa resursima složio, jer ako je neko imao resurse, na primjer, da kod nas pošalje inspekciju da bude tu godinu dana, na primjer u Južnim vestima, ili da sada angažuju upravu za sprečavanje pranja para i protiv terorizma, da se angažuje protiv ovih istraživačkih portala. Formalno nisu opredelili resurse u prazno. A može da se nađe i za ove koje plaću u Sloveniji nešto i ove ostale troškove. God se si htjela nešto ili... Da se nadovežeš. Otišla mi sad misao. Uh-huh. Kad si govorio o tome, osjetit ću se. Da. Možete klimu da pustite. možda negdje sad polako dolazimo do zaključka. Evo, samo, jel mogu ja? Evo, prosto je Dragan rekao, medijska strategija, to si pomenuo. Da. I ona vrlo jasno, ovo čemu zapravo bi trebalo da govorimo pre svega i što bi trebalo da bude naš fokus, znači pitati građane šta žele za svoj novac. Medijska strategija je jasno propisala preporuku, da tako kažem, da treba organizovati javne rasprave i pitati građane koji medijski sadržaj i koje medijske teme im nedostaju. I to je sve. Ništa komplikovano, vrlo jasno. Tako je, da. Da, setila sam se. Pa on je to, kad je govorio, samo sam htjela da kažem da sad jako je bitno da se utvrdi zašto se zaista troši taj novac, jer ja sad nemam dokaze, pa ne mogu da tvrdim, ali kao neko ko prati situaciju imam jako velike sumnje. Ja mislim da to uopšte nije novac namenjen medijima, ali želim da znam kome je taj novac namenjen i mislim da bi svi građani morali da znaju ako je grad Niš za nešto potrošio više od 80 njihovih miliona. Mislim da svaki građanin koji je za to zainteresovan mora tačno da zna zašto je taj novac, zašto su ti milioni potrošeni. Jasno. To sam samo htjela. A nešto se kaska i sa tom medijskom strategijom, mislim, ona nije zvanično i dalje u formi predloga, je li tako? Ne, ona je usvojena. Aha. I sad je trenutno izrada akcijnog plana za primjenu mera iz medijske strategije. I upravo u delu, u segmentu koji se odnosi na konkursno sufinansiranje su pobrojane niz mera
koje će sad kroz akcijni plan dobiti svoju neku realnu dimenziju u propisivanju obaveznih koraka za sve one koji sprovode konkurs za sufinansiranje. Celova situacija sa epidemijom, mislim, mada koliko znam, radna grupa se sastaje i rade i online, odnosno rade online na akcijnom planu. Medijska strategija je okvir i ona daje pravce kako da se ceo sistem unapredi, ali opet moramo se vratimo na lokalni nivo i ovo čemu je Zoka malo pre nas sve vratila, o čemu smo u stvari mi kao organizacija civilnog društva i građani Niša i odgovorni prema našem javnom resursima, zajedničkim javnom resursima prema parama. Znači, ono što je meni vrlo paradoksalno i čudno i potvrda, kažem vam, opština Pantelej ima taj mehanizam, ovde je problem da se usvoji. Sama primjena je drugi nivo problema, da tako kažem, ali tu verujem da će dobiti podršku od svakog, od svih organizacija civilnog društva koje žele da se bave problemom informisanja. I tu ne treba čekati zakone. Princip dobrog upravljanja i sve ono što na osnovu čega je baziran i zakon o lokalnoj samoupravi, Ustav, sve to nameće odgovornost i učešće građana u javnom upravljanju, odnosno mogućnost da građani učestvuju u donošenju odluka. Akcioni plan može da bude samo na vladi pa da bude primenjiv ili mora da prođe i Skupštinu? Kakva je procedura? To je radno telo vlade. To je radno telo vlade. Ministarstvo kulture i informisanja je nadležno za primenu i zakona o javnom informisanju i ceo proces konkursnog sufinansiranja. I tu pa dolazimo do jednog vrlo interesantnog problema. Niko nije nadležan za primenu tog mehanizma konkursnog sufinansiranja kad su lokalne samouprave u pitanju, osim ako dođe do nekog velikog problema. Ali taj veliki problem, kao što je grad Kragujevac, koji uporno ignoriše ne znam koliko godina zakonsku obavezu da raspisuje, da, šest godina, nijednom nije raspisano, da raspisuje konkurse, nikom ne polaže račune. S druge strane, ovo o čemu je Gordana govorila, to je vrlo važno, svrsishodnost trošenja nekog javnog novca. Ja verujem da Državna revizorska agencija, kada analizira budžet, odnosno radi kontrolu budžeta, ona tu vidi u grupama kako je trošen novac. Ali svrsishodnost, upravo ovo o čemu govorimo, gde je evaluacija medijskih sadržaja, s jedne strane potvrda da li nešto rađeno kako treba, a s druge strane dovoljan, odnosno način da se vidi šta nedostaje. I vi ste na samom početku pročitali deo iz konkursa, tu je javni interes definisan kao i zakon, iz godine u godine se prepisuju tekstovi konkursa, jako male izmene, a nigde nema građana. Znači, i do sada, izvini, te mediji, oni koji primaju novac građana i oni koji daju novac građana, organi javne vlasti su komunicirali i do sada i komuniciraju bez onih čiji je novac, bez građana. Da, sad ćemo Zorice na tebe samo da pozovemo građane, pošto imamo još 15 minuta do kraja ove debate, da slobodno šalju pitanja, dakle putem Facebooka i Twittera, samo hashtag JVLive, a mi ćemo na kraju odvojiti par minuta za odgovore. Zorice, da li postoje mediji kojima ovakvo stanje zapravo odgovara i sad mi pričamo o nekim promenama, o nekim mehanizmima, izmenama, dopunama medijske strategije, ali oni ne žele zapravo da se to desi. Ne žele da se to meni. To smo videli i prilikom donošenja medijske strategije i prilikom javnih rasprava. To smo videli i u Nišu. Videli smo zalaganje za formiranje nekakvih paralelnih saveta za štampu i tako dalje, pa bi otprilike nezavisni mediji imali svoj savez za štampu, a ovi drugi bi imali svoj savez za štampu i oni bi išli pred svoj savez za štampu i nikad ne bi kršili kodeks novinarski i tako dalje. Dakle, naravno da postoje takvi mediji i to je nama kamen u vrat. Ti mediji su nama kamen u vrat, te naše kolege. Mislim, ja opet o sobstvenom dvorištu, ali to zaista jeste tako. Mi negde moramo, ja ne znam na koji način mi stvari moramo da pomeramo u našem snapu, unutar snapu. Da. Mora neki širi konsenzus da se nabavi, što bi rekli. Na koji način? Mislim, plašim se da prosto ovim, ako svema ostane na nivou medija, naravno da je ključna odgovornost, ali mediji su tu pre svega zbog građana. Neki mediji su tu zbog profita i zbog novca, ali generalno mediji bi trebalo da bude tu zbog građana. Tako da nije to samo pitanje
medija, to je pitanje građana. Naravno da nije, ali opet kreće se iz sopstvenog dvorišta uvek. To da. Da, ali nažalost mislim da mi nemamo tu moć, niti je u ovoj situaciji naročito moguće gledati medije izuzeto iz svega. Naravno ostalog, da ne. Da, ma naravno šta, da ne. Šta se dešava i trenutno ta situacija deluje. Da. A možemo da dođemo do nekog možda kao zaključka da je zapravo potrebna promjena u struci, znači profesija bi trebalo nešto da menja kod sebe, da se uključe građani, a opet i politička volja. Jel' tako na kraju da bi došli do nekog miks da, svega. Ali građani su tu koji treba da prepoznaju važnost svega ovoga i uključe se i izvrše dodatni pritisak na donosioca ovoga. Pa evo ovo o čemu... Da, izvini, završi. Mediji, naravno, ali mediji trebaju podršku građana. Bez toga nećemo uspjeti. Ovo o čemu govorimo, ovo bi bilo na korist, dakle ovo, da pitamo građane koje teme, koje medijske sadržaje žele za svoj novac. To bi zaista bilo na korist pod jedan građana, jer bi oni bili involvirani u proces javnog odlučivanja i u jedan ozbiljan javni posao i imali bi utisak da je to njihova odluka, što je jako bitno. Znači, građanin bi postao aktivni član društva, ne samo neko kome isporučite proizvod, on sedi ispred ekrana i, jel? Da. Ako ajde, mogu sam, da to je način rada po kome mi funkcionišemo. Došli smo u situaciju sad da nemamo potrebu da pitamo građane. Oni se stalno javljaju, dolaze ovde, neprestano pišu i malo pre sam rekla to su kreiraju stotine sadržaj. Poruka. Da. Da, građani su zainteresovani i uključuju se da, u trenutku kada su lično ugroženi. To da li ima sad tog aktivizma, nekakve šire svesti, toga nema. To su stvari koje bi eventualno trebalo da se menjaju, ali je neverovatno koliko tu šumova, koliko tu stvari svega ima. I u medijima i u svakoj drugoj oblasti. Ko malo pre kad smo pričali, svako od nas ima nekakvo svoje pojedinačno uverenje kako se taj novac zapravo troši. Svaki građanin Srbije ima nekakvo svoje uverenje koliko je korona opasna. Svako ima uverenje koliko je zaista ljudi preminulo. Neki sa druge strane tvrde da je to bolest koja ne postoji. I tu isto vidite koliko su takve stvari, to gomilanje različitih lažnih informacija, neprofesionalizam, koliko nepoverenje mogu da stvore i koliko situaciju koju, ja mislim, više niko ovde nema moć da kontroliše, apsolutno više ni vlast ne može da kontroliše taj gubitak poverenja. Jako opasna stvar ovde kada je o tim medijskim konkursima takođe reč, jeste jedan ključni princip koji je sada prisutan i u oblasti medije i u svakoj drugoj, a to je nekakva bahatost koja je ušla na mala vrata kroz taj javni govor, pa onda posle kroz neke postupke, pa onda smo došli do toga da se ne primenjuju zakoni, da se ne poštuju sudske odluke, što je neobjašnjivo i svima nama nezamislivo. I onda ste u tom problemu kad kao Zorica imate šta ja kao građanin mogu da uradim. Svako se pita, nikom ova situacija zapravo nije normalna. Ali neshvatljivo nam je da za tu situaciju niko nema rešenje, jer onima koji imaju mogućnost i moć da odlučuju, nikakvo rešenje zapravo u ovom trenutku i nije potrebno. Nije potrebno, ali mislim da samo sebi prave nekakvu medveđu uslugu, jer su stvorili društvo i tolike probleme u društvu nad kojima više uopšte nemaju nikakvu kontrolu i bojim se da će se to na kraju i njima obiti. Ne bojim se, nego eto tako predviđam da će to da se desi, da će se to na kraju njima obiti u glavu. Nadam se da neće biti još neke dodatne štete za sve nas građane, ali mislim da sigurno nije neka svetla perspektiva u tom nekom narednom periodu. Nemoguće je gledati medije i te projekte i taj novac izuzeto iz sveukupne situacije koja je takva kakva je, a po meni je sad neki taj ključni princip koji je prepoznatljiv bahatost u svemu. I sve je na principu, postoje pravila, postoje u našoj profesiji, postoje jasna pravila, postoji kodeks, postoje zakoni u državi i tako dalje, ali ništa od toga nije garancija, to prosto niko ko ima bilo kakvu građansku ili svest nekakve ljudske vrednosti ne može da prihvati pa, da je to tako. Nikakav problem u zemlji u kojoj se ustavom brišu cipele, u kojoj
se urušavaju institucije u kojoj pravila jedva da više postoje. Da se, zašto bi se mediji... Da se vratim na konkurs, kad nam je to, pošto nam je to tema, da, čisto konkretno. Čisto da se vratimo na temu. kako vi sad da objasnite situaciju da imate da, na primjer, evo šta ja znam konkretno, jedno javno preduzeće dalo mediju novac da izveštava, taj sadržaj ne postoji. Šta se zašto nema posledica za te koji su novac potrošili, za te koji su novac uzeli, a ništa nisu uradili? Mislim, ima posledica, ali za koga? Za našeg novinara koji je pisao o tome. Da su prošli ne znam koliko meseci posle toga da je on i dalje izložen nekoj vrsti diskreditacije i njegova porodica. To su strašne stvari. Zašto da oni koji zaista profesionalno rade su zapravo žrtve, a dok oni koji krše zakon, koji su bahati, da su oni zapravo zaštićeni i izvan sistema. To su neobjašnjive nepravde protiv kojih bi ovo društvo moralo da se bori, ako inače ne postoji. Da. To je sad poziv za buđenje građana iz one anestezije o kojoj je pričao Dragan na početku. Ali ja mislim da to anesteziranje zapravo građana odgovara vlastima i da oni broje samo rezultate na izborima i da je to jedino bitno, a ne sve ovo o čemu sad mi pričamo. Ali evo, ako im je malo možda bitno da se pozabave ovim mehanizmom, kako bi, na primjer, eto, Medijana ili bilo koja druga opština mogla da ga, koje su te procedure da uvrste taj mehanizam da bude kao deo konkursa? Postoji par modela. Svaka lokalna samouprava može da na osnovu postojećih modela upodobi ili kreira skroz sopstveni neki mehanizam. Tu je samo, mehanizam služi kao jedan dokument koji će dodatno da obaveže i podsjeća one koji u lokalnoj samoupravi šta moraju da urade u određenom trenutku. Znači, nakon završetka ovog konkursa, već u susret novom 4-5 meseci ranije, vi krećete sa pripremom tog novog konkursa. Konsultacije nisu lak postupak iz ugla onog ko radi u lokalnoj samoupravi. To je dodatna obaveza koja uopšte nije prijatna, naravno. Ali sa druge strane, moraju da se građani uključuju u donošenje odluka na pravi, realan način. Odbor za ljudska prava Niš je 2018. jedna od karika u celom ovom problemu konkursnog sufinansiranja, gde smo uspeli da grad Niš prihvati jednu inicijativu koju mi zovemo Otvoreni medijski sadržaj. Ona je dobila svoju realnu dimenziju u ugovorima. Od 2018. godine u ugovorima sa medijima, produkcijama, svim onim izvođačima koji dobiju novac za konkursno sufinansiranje, postoji obaveza da te medijske sadržaje objave na internetu i učine javnim dostupnim. To je jedna inicijativa koju smo kreirali još 2017. godine, korak po korak. To, naravno, u medijskoj strategiji je dodatno pojašnjeno. Se poštuje ovo, izvinite što ste prekinuli. Da li postoji u ugovoru. Ono što smo mi uspeli da vidimo na osnovu onog uzorka, neki mediji zaista sve objavljuju i informaciju i te medijske sadržaje. Ne svi. Ne svi, neki mediji da. Nama je mnogo zanimljivije da neke produkcije vidimo šta rade sa tim novcem, a s druge strane način na koji se objavljuje taj medijski sadržaj. Sve zavisi od tipa i formata medija, od štampani mediji, radio program, televizijski program. Budimo informisani, inicijativa koju sad trenutno radimo, koja je podržana od vlade Ujedinjenog kraljevstva i deo je jednog programa podrška aktivizmu u lokalnoj zajednici koji zaista zajedno sprovode British Council i Track fondacija, upravo ima za cilj da građane dodatno motiviše da za jedan javni interes da ga prepoznaju ako nisu do sad, da ih dodatno informišemo. Kad već grad Niš nije našao za shodno da sve nas informiše kako troši novac za medije, da ih mi dodatno informišemo, pokrenemo i zajedno izvršimo pritisak, odnosno pozovemo, da tako kažem, bolje, mekše, pozovemo grad, zagovaramo, imaćete korist samo od toga. Znači, niko ovde, kao što je Zorica malo pre lepo rekla, benefiti su na više nivoa, korist je višestruka, ne samo za građane. Ako ti korist zaista, je i za lokalnu vlast. Apsolutno. Ali ako to neko želi zaista da, mislim, da prepozna, da prepozna i da prihvati. Znam, ali to se sa meseca vidi. To je zaista korist za lokalnu vlast koja bi bila transparentna, koja bi konsultovala i poštovala svog građanina, koja bi pokazala da želi da čuje šta on misli i tako dalje. Prosto to bi bio benefit i za lokalnu vlast. A bio bi benefit i za medije, bar za onaj profesionalni deo medija, jer bi oni imali jasan putokaz. Ljudi, ovo... Moj građanin, odnosno moja
zajednica moja. Sredina. Moja lokalna zajednica, znači sredina u kojoj živim, želi da čuje, vidi, jasno, pročita. Sigurno bi medijima olakšao. Svima bi olakšao. Evo za Zoricu pitanje, da li misliš da lokalna samouprava želi da priča sa svojim građanima? Oni, pa mislim, ne pitaju ni za budžet, a imaju isto obaveze javne rasprave. To je onaj odgovor, u neku ruku da, u neku ruku ne. Mislim, o nekim temama da, o nekim temama ne. Ja čisto sumnjam da bi ona, recimo, želela da priča s građanima o korupciji u javnom sektoru. Ali o nekim drugim temama bi radije razgovarala. Međutim, moramo da se učimo, prosto moramo i njih da učimo, da je dijalog sa građanima neophodan. Mislim, tu nema Boga, nema pomoći, to tako mora. Jasno, jasno. Duh je izašao iz boce, ne možemo da ga vratimo nazad. Mi prosto ne možemo da se vratimo u 19. vek kad smo imali feudalnu vlast i nekog tamo ko sluša šta mu feudalac kaže. Davno prošlo vreme. Samo da se nadovežem. Iskustva nekih gradova koji imaju svojani mehanizam kao što su Šabac, Paraćin, Svilajnac, nekih opština koje su to prihvatile, Ruma, ja mislim, ili grešim, ali za ova tri sam siguran, su više nego pozitivna na nekim sastancima, na nekim razmenama iskustva. To se pokazalo kao zaista dobra stvar. Ako vi pogledate iznose koji su od 2015. još jedna potvrda da je potrebna analiza, vi imate situaciju da je jedne godine 70 miliona dinara, sledeće godine 20 miliona dinara. Neka nam neko kaže na osnovu kojih parametara ste vi odlučili da javni interes u informisanju ove godine vredi 80 miliona dinara, a naredne godine vredi 20 miliona dinara. Postoji analiza, pošto je sad bila izborna godina, bilo je 80 miliona. Jel u izbornim godine se to podudara, da? Pa, uglavnom bude kad je izborna godina da je veća cifra za mene. Ali prosto ovi mehanizmi bi sve to doveli, ne doveli u red, ali bi jednostavno imenovali i na pravi način nazvali neke stvari. Mi moramo da utvrdimo šta zaista nedostaje. Prepisujemo tekst konkursa iz godine u godinu, ne pitamo građana uopšte, to nas nigde neće odvesti. A troši se javni novac, tako da je, opet se vraćam na onu osnovnu temu, neophodno je uključiti građani, svi će imati koristi od toga. Kocu, mi smo sad pričali, Zorica je pomenula javnu raspravu, mislim da je to ideja i tog mehanizma. Ti si rekao naša iskustva da nam se građani javljaju i, da kažemo, predlažu teme. Postoji li još neki način kako bismo mogli njih da uključimo mi kao medije, a ja lokalna samouprava ako želi da ih pitaš koji bi sadržaj hteli da vide, da li bi to bile neke ankete, da li bi to bile, ne znam, neke kutije na ulici gde bi oni mogli da ubace neke predloge, da li bi to bilo korisno zaista da se situacija pokrene na bolje? Pa da su spremni da vide, videli bi koliko bi im to benefit donelo, zapravo. Evo i u našem konkretnom slučaju, ako smo mi mediji, mislim, nije isto, ali je tako. Znači, što više tih imamo, mi imamo sad ono prijavi problem, pa sad uvodimo neke nove video sadržaje, pa onda uvedemo još jednu formu gde je lakše još građanima da dođu do nas, da se jave. Sve je to vrlo, u brojkama može da se vidi koliko sad bi više imamo lojalnih čitalaca, koliko nam se ljudi vraćaju, kakve su nama povratne poruke od njih, zapravo. Tako da to povezivanje i to da ste vi ljudima oslonac, da građani dožive tu gradsku vlast kao nekog sa kim oni mogu da razgovaraju, koga ako treba mogu da dođu da pohvale, ako imaju neki problem, da znaju da tu traže rešenje, jer svrha tih gradskih institucija i jeste da građanima daju rešenje za njihove probleme. Ako su spremni to da vide, to bi njima samo donelo neke benefite. Da. Kao što sam rekla malo pre, i to je, ne uređujem ja Južne vesti, nego stvarnost i ljudi koji se zaista javljaju. Oni nekad, mi sad imamo taj problem što nas nema baš toliko koliki su zahtevi Nišlija. Da. To je jako, da ne kažemo, bila bi, problemi. Situacija bi bila idealna da postoji i drugi lokalni mediji i da taj teret može da se nekako rasporedi. Jer je zaista velika odgovornost, naročito u situacijama kad je vanredno stanje, kada sad ova situacija sa COVID-om i tako dalje. Građani kad
i u redovnim situacijama, ali naročito u ovim vanrednim, moraju da imaju nekog kome veruju i potpuno je prirodno da to bude ta gradska vlast. A sad imamo situaciju da, kada je ovim konkursima konkretno reč, da oni kao da se kriju, vi nigde prvo nemate to, mi se interesujemo, pa onda saznamo. Pa onda s druge strane imate da je od članstva u komisiji napravljena neka vrsta biznisa. Stalno jedni ljudi, ova je ovde, pa sad ne znam, njegova agencija ili mediji dobije u nekom drugom gradu, on ovome vraća uslugu ili tako dalje. To je postao jedan svet biznis za sebe, koji je biznis bukvalno, znači, samo u interesu tog nekog kruga ljudi koji mi, moje mišljenje, ne poznajemo i ne razumemo i zaista ne znamo do kraja gde taj novac ide, a građana tu, osim u naslovima projekata, zaista nigde nema. Rekla sam da neki od projekata, neki novac koji je dat, mnoge stvari jesu objavljene, ali mi imamo slučajeve da se daje novac, a da nešto zaista nikada nije ni objavljeno. Da. To je stvarno apsurd. Dragana, pošto smo došli do kraja, ajmo samo da pošaljemo neku poruku građanima, da će to zapravo da znači za njih da će se mediji u buduće, ako tako bude, baviti bitnim temama, ne šećerlemama, kako se simpatično, ne zove vam se tako projekat, ali jeste jedna ovako reklamna poruka. Jeste jedna slogana koja... Prosto želeli smo pošaljemo poruku da mi nemamo debatu o ključnim temama u javnom informisanju. To nije nužno vezano za konkursno sufinansiranje, ali je projektno sufinansiranje i ti medijski sadržaj su izuzetno zgodan format da se zaista neki problem iz svih uglova osveti i omogući nama informisanu odluku. Šta je poruka? Informisanje je užasno važno, valjda. Nažalost nam ovo što sad trenutno živimo, COVID epidemija pokazuje, između ostalog. Jedan od sastavnih segmenta ovog našeg procesa zagovaranja jeste i peticija, neformalna peticija, tako da ću ja iskoristiti da sad na kraju pozovem građane Niša da na Facebook strani odbora, ako žele i smatraju da je njihovo uključivanje u definisanje tema od javnog interesa za informisanje, za njihovo informisanje važno, da podrže tu peticiju. Za neki dan, odnosno ja mislim još koliko sutra će imati mogućnost da takođe online i daju predloge tema za naredni konkurs. Tako da to su sve neki alati, projektno rečeno, ali u stvari to su načini na koje mi želimo da dopremo do građana i da ih pokrenemo, da skupa sa nama usmerimo tu energiju i obavezu i odgovornost zahtevamo od organa javne vlasti da nas uključe kad je ova tema u pitanju. Zorice, za kraj pitanje, da li sam ja Don Kihot ako verujem da će sledeće godine konkurs biti drugačiji, to je posledice konkursa u smislu izbora članova komisije, raspodele novca, izbora projekata, da će se možda usvojiti ovaj mehanizam? Ja se odavno ne usuđujem da ozbiljno prognoziram bilo šta u ovoj zemlji. Suviše često sam promašila. Tako da, mislim, ovde su stvari poprilično iracionalne. Kad bi imali pravila o kojima smo govorili, mogli bi negde da pretpostavimo šta će da bude. Ali ovde je zaista sve suviše iracionalno. Od ove epidemije pa nadalje, tako da ne znam šta će biti sledeće godine. Što bi političari rekli, želela bih da verujem da će ovaj mehanizam da se primi, jer je toliko logičan, normalan, prirodan, koristan i za građane, i za medije, i za lokalnu samoupravu. Dakle, zaista ne postoji ni jedan racionalan razlog da to tako ne bude. A da li će biti, nemam pojma. Ako dozvolite, sigurno se neće rešiti svi problemi konkursa sa finansiranja do narodnog konkursa, ali moramo da krenemo sa onim prvim korakom i prosto podignemo celu priču na nivo razumevanja građana. Građani dominantno nisu upoznati i ne znaju zašto se troše javne novce kad je informisanje. Jasno. Hvala vam na gostovanju, pošto smo ovo došli do kraja. Proverio sam, kolege nisu poslale pitanja, pretpostavljam da građani nisu imali šta da pitaju. A ja vam kažem, imate pravo da pitate, imate pravo da znate zašto se troši vaš novac i imate pravo da znate. Hvala što ste nas gledali i vidimo se nekom sledećom prilikom.